Nije tačno da su oformili svoj klub i ako ste htjeli da me pitate, onda ste trebali da slušate njihovo saopštenje juče kome on kaže da nema nikakvog novog kluba i da postoji jedinstven klub SNSD. Da ste to pitali, ja vam odgovorio na pitanje. Pošto je vaše pitanje tendencijozno, ja ne idem dalje da ne vam bi bilo tendencijozan moj odgovor. Dakle, ako želite da pratite, onda pratite do kraja. Dakle, oni su rekli u svom saopštenju, evo vaše kolege pitajte, o kome kažu da ne postoji nikakav poseban klub i da on djeluje u jedinstvenom klubu SNSD-a. E, to su rekli. I da ste me pitali i rekli to, i pitali za sastanak, ja vam rekao, hoće li neće, ovako vam neće reći. Eto, neću vas da popravljam, nisam ja vama učitelj da vas učim kako treba pitati.